Nastavljamo beogradske priče i nekako često ćemo sresti ljude na ulici, pitati ih kako su, jesu li danas radosni ili nisu, onda čujemo neki jesu, drugi pak se žale. Međutim, kako da u trenucima kada nam fali radosti i kada nam fali veselja i onog dobrog raspoloženja pokušamo sami sebi da pomognemo, o tome ćemo pričati danas u emisiji za Beograd i najaviti jedno interesantno predavanje koje je sad već vrlo poznato u Beogradu, ali i šire jer iz drugih gradova naše zemlje ljudi vrlo rado dolaze. Siniša Ubović sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošao. Bolje te našao, hvala ti na ovako uvek divnoj najavi i vrlo se radujem kad god imam priliku s tobom da razgovaram. Hvala ti što si došao i ovoga puta i nekako zapravo čini se da nas možda nekad radost i želja za radošću i optereti. Želja za radošću je uvek kod svakoga od nas prisutna i svi bismo želeli da budemo radosni, samo što na pogrešan način to nekako percipiramo. Mi imamo utisak da radost zavisi od mnogih drugih okolnosti i da je radost uvek negde izvan nas i mislimo da bi radost mogla da uđe konačno u naš život kada bi se neke stvari oko nas promenile, kada bi naši najbliži, pogotovo kada bi se oni tako promenili, onda bi sve bilo mnogo lakše. Međutim, ta stvar ne ide, jednostavno ne funkcioniše na taj način. Naš zadatak je da bismo radost iskusili u što većoj meri i u nekom mnogo većem obimu, naš zadatak je da počnemo radost da sami primećujemo. Da je primećujemo, makar u nekim malim stvarima. Ne moramo da očekujemo neke velike, ne znam nija kakve avione i kamione koji treba da uđu u naš život da bi se radost primetila, nego jednostavno ajmo da je primetimo u nekim svakodnevnim stvarima. Ja sam sada ovde, dok sam dolazio na ovaj intervju, uvek krenem prilično ranije i danas sam krenuo, međutim, velika mi je gužva sada uhvatila dok sam prelazio most. Međutim, to su ti trenuci kada mi zaista možemo da pokleknemo pod situacijom i da krenemo da se nerviramo. Ja ne mogu da ubrzam više tu gužvu. Znam da sam dao sve od sebe da krenem na vreme. Evo, na svu sreću, i stigao sam. Jer jednostavno, možda da sam se unervozio, da sam se nervirao, da sam možda dovikivao iz auta i da sam bogohulio. Ko zna šta bi se desilo i gde bih završio. Ali nekako, evo, sve se desilo u savršenom trenutku, na pravi način. To su samo neke od životnih situacija koje nam pružaju tu mogućnost da praktikujemo. Ne moramo da budemo baš radosni i da pevamo sad kada kasnimo, ali jednostavno možemo da shvatimo da su to stvari na koje mi sad ne možemo da utičemo i jedino što možemo da radimo jeste da zadržimo svoj mir kako bismo u sledećem trenutku opet mogli da budemo upravo ono što jesmo. Da, ali da se vratimo na onu priču s početka, odnosno najavu, dakle kada sretnemo jedni drugi, često ćemo da se poželimo da bi život bio bolji kada bi se desilo to i to, da, super sam, samo nešto mi još fali. I onda nekako stalno razmišljamo o tom nečemu drugom što nam fali u životu i ne vidimo ono što imamo tu sad pred sobom. Jeste, pa nekada ćete, kada sretnete nekog i kada ga pitate pa kako si, on će da kaže pa kako drugi hoće. To je jedna rečenica koja je toliko već uvrežena u našem narodu, ali koja govori puno o tome kakav je naš generalno utisak o tome da stvari ne zavise od nas. Kada vidimo nekoga, pitamo ga kako je, pa sad kada je toplo, evo, mislim, ova sparina, ova vrućina ili vina, ali je mnogo sparno, ali evo, kao da će kiša da padne. Uvek ima neko ali. Ali uvek ima nešto što je ali, što, kažu ono, ali što devojci sreću kvari, ali to je ali verovatno ono što i nama život kvari. Upravo to, što nikako da se fokusiramo na moment, pa kažem, pa dobro, okej, temperatura je takva kakva jeste. Iz nekog razloga mogu da je prihvatim, a i mogu da je ne prihvatim, ali ajde da poverujem da mi prija, ajde da zamislim kako bi to bilo kada bi mi prijalo. Jer to je nešto što jedino od nas zavisi. Prosto, ukoliko živimo na taj način, život postaje lakši. To ne znači da je sve cveće i proleće, to ne znači da sada zaista samo se dešavaju lepe stvari. Ne dešavaju se u životu samo lepe stvari. Život je satkan od najneverovatnijih promjena i mi u jednom danu možemo da iskusimo razne situacije. Samo je pitanje kako ćemo mi na njih da reagujemo i šta ćemo mi u tim situacijama da tražimo. To je kao i ona priča o da li je čaša polupuna ili poluprazna. Jednostavno, nekada, svako od nas ima situacije, čak i ja kada prolazim kroz neku situaciju u svom životu, pa naravno da mi nekada proradi neki stari model razmišljanja, pa uđem i ja sam u neko, pa kažem, ja, Bože, zašto ovo? Ali samo je razlika u tome što danas to vrlo brzo prepoznam. I zato je u stvari sve ovo što radim negde i okrenuto ka tome da ljudi prepoznaju
svoj način razmišljanja. Jer dok mi sami ne prepoznamo svoj način razmišljanja, mi ne možemo onda ni da krenemo putem radosti. Da. Jer jednostavno, pa kao šta sad, mislim, ja ne mogu da menjam stvari. Ali kada ja prepoznam kako ja reagujem, na koji način ja razmišljam, koja su to moja verovanja koja nosim iz kuće, koja su to verovanja ljudi s kojima najviše provodim vremena. Da li sam okružen ljudima koji su uglavnom u modu žaljenja, teskobe, nemaštine, to će puno da govori o tome kakva su moja razmišljanja o životu. I ukoliko primetim puno toga, to je za mene samo dodatni signal da je došlo vreme da možda malo razmislim o tome da li bih mogao možda da promenim neko verovanje. Ne da menjam ljude. Pa sad vam kažu neki, a nemoj, ako ti je neko u tvojoj okolini takav, ti odmah mu reci zdravo. Pa nije, nećemo da kažemo čao svom detetu, nećemo da kažemo čao svojim najbližima, jel tako? Nećemo da okrenemo leđa i da izađemo i da ih isteramo iz svog života zato što oni razmišljaju na određeni način. Ne, to su samo za nas pokazatelji gde mi imamo priliku da promenimo nešto, a ne šta je to što oni mogu da urade da ne bi bili tako negativni. To su na neki način te priče o ogledalima. Tako je. Kada se priča o tim ogledalima, pa kažu ljudi, pa dobro, ali nisam ja baš uvek takav sad, kao svako je u mom životu meni ogledalo. Naravno da nisam ja uvek sve to, ali uvek imam priliku da vidim nešto što mi ukazuje na neku stvar, jer ja da to nemam u sebi, ja to ne bih mogao da prepoznam. Da nemam, na primjer, nerešenu neku situaciju koja ne mora da označava moju konkretnu osobinu, da sam ja sad takav kakva je ta osoba, ali možda imam neku situaciju iz svoje prošlosti koja je vrlo slična nečemu o čemu ta osoba priča i gde ja sada imam priliku da preispitam svoje uverenje i svoj stav. Možda nekome nisam oprostio. Možda se i dalje držim kao pijan plota neke stvari iz prošlosti i ne želim da je pustim i sada ta osoba upravo priča o tome, a mene nervira. Mene to nervira zato što prepoznajem da ja to nisam raščistio u svom životu. U tom smislu su ogledala. Ne treba banalizovati, pa kažu sad pa ogledala, pa sad i onda se ljudi istraumiraju malo, pa kažu pa čekaj, pa nemoj da mi pričaš, nisam ja, pa kao šta ćemo sa ovim situacijama ratnim, pa nije sve, nije sve isto, ali je sve prilika i poligon za neko učenje i za neki napredak. U kojoj meri se i da li se srećeš sa ljudima koji negde imaju prevelika očekivanja od onoga što slušaju na tvojim predavanjima, čitaju kroz tvoje knjige, kroz druge knjige koje takođe negde preporučuješ, pa dakle se negde na prvom, drugom, trećem koraku razočaraju jer misle da će sve sad biti idealno? To su normalne situacije. Ljudi budu nakon predavanja zaista budu pod naletom neke energije i imaju mnogo više volje. I to se i meni samom desilo na samom početku kada sam krenuo da radim, kada sam odgledao neke filmove inspirativne kao što je Tajna. Pa je to mene držalo. Ali sve je to bilo do nekoliko dana ili nekoliko nedelja, ali posle toga se ja ponovo vraćam na neko staro svoje ponašanje, na neke stare svoje modele i onda sam shvatio da je okej, to je sve divno nekoga slušati i gledati, ali je moj zadatak da sada sve to što divno slušam i gledam, da i primenim, da konkretno počnem da primenjujem. I to je ono što čini razliku. Nekim ljudima se čini, pa dobro, tebi je lakše, kako ti to sad Siniša radiš, koliko ti puta dnevno izgovaraš određenu informaciju ili koliko puta dnevno vizualizuješ. Ja sada ja uglavnom ni ne sednem sad više pa radim afirmacije na taj način dok nemam neku određenu situaciju, nego sam jednostavno kroz radeći na afirmacijama, na vizualizacijama, istrenirao negde i svoj um i svoj govor da me vodi ka nečemu što ja želim. Da drugačije razmišljati. A koliko puta je potrebno? Pa ne znam, nekada mi se desi da sam ponavljao neku afirmaciju po 300 puta. Nekada izgovorim jednom pa se tako dobro osetim kad izgovorim. Tako da tu nema nekog konkretnog pravila. Svako od nas je individua za sebe i svako ima svoj individualni put, a ovo su samo alati i smernice koje pomažu da možemo da negde krenemo nekim drugim putem. I meni je drago da jednostavno ta predavanja koja su krenula od nekih 60, 70, 80 ljudi, sada su već došla do 300 ljudi. Sjajno. I mi prelazimo iz sale u salu, ne možemo više da nađemo salu koja može da pokrije potrebe ljudi koji žele da budu deo tog predavanja i ti si sama bila u dosta navrata na predavanjima i primetila si kakva je atmosfera i koliko tu divnog sveta dolazi i
Ono što je fenomenalno jeste da se više od polovine ljudi konstantno iz meseca u mesec pojavljuje, jer je upravo to nešto što su prepoznali, da mogu tu da dođu, da mogu da dobiju informacije i da imaju mesec dana poligon da to isprobaju, da to urade. I to je u stvari i najbolja stvar kod tih predavanja koje se dešavaju, zato što mnogi ljudi rade, imaju priliku mesec dana da rade, onda dođu, ja uvek otvorim mogućnost za coaching, grupni coaching, gde onda ljudi mogu i da postave pitanje šta se dešava, zbog čega se ovo dešava, kako mogu da ovo promenim. I to je u stvari najdivnije, gde negde možemo vrlo konkretno da razgovaramo o nekim primjerima, o nekim stvarima. I za mene su ta predavanja nešto što je sada već onako, što mislim da je to nešto što i ulepšava i samu atmosferu ovog grada. Da, da, svakako. 23. je naredno, u utorak, je li tako? U utorak u 19. sati u hotelu Falkensteiner. Tema je Put do radosti. Kako biraš teme? Biram teme iz svog života. Ja nekako nikada ne znam do nekih desetak dana pred predavanja šta će to da bude. I moja ideja bila u startu da nema naziva predavanja, nego jednostavno bit će šta bude. Međutim, javila se velika potreba kod ljudi, žele da znaju šta će da bude. I ovoga puta tema za predavanje je potekla od mog sina, mlađeg Simona. Ja sam seo i rekao sam, on me pita šta radiš? Ja kažem, evo, tata sada malo razmišlja o tome, razmišljam koju ću temu da... On kaže, a jel može tema da bude Put do radosti? Ja kažem, zašto ti se to... Pa kaže, mislim da je to dobra tema. Ja kažem, pa dobro, možda sreća, možda put do sreće. On kaže, ne, to je već nešto što se svaki dan govori, ali mislim da je radost važnija za ljude. On ima pritom 10 godina. I ovaj... Rekao, super je tema, mnogo mi se dopala. I bit će mnogo lepo predavanje i bit će mnogo opet korisnih vežbi, vrlo praktičnih, vrlo konkretnih. I to je nešto na čemu ja uvek insistiram, da ljudi koji dođu, da ne dođu samo mene da slušaju, nego da mogu da urone i u neko iskustvo gde prođemo kroz nekoliko vežbi koje daju vrlo, vrlo konkretno iskustvo koje mogu da ponesu, da bi mogli da znaju na čemu će da rade narednih mesec dana. Da. Sada dok razgovaramo, pa mi pade na pamet jedna priča vezana za radost. Zapravo, dakle, negde u našem narodu postoje neke stvari koje smo usvojili kao deo nekog tradicionalnog nasleđa, pa kad si radostan, nemoj mnogo, pričaš si radostan da ne izazoveš nesreću. Ili evo, sad ti kažeš kako je iz predavanja u predavanje sve više i više ljudi. Neko sa strane gleda, pa rekao bi, vidi, ovaj se hvali. Pa smo i to naučeni da se ne hvalimo. Pa nekako, dakle, onda kada imamo razloge za radost, mi ih ne kažemo. Tako je. To je ono pitanje upravo vezano za to kako mi dajemo sebi dozvolu da doživimo sve ono što nam se dešava i da nekako damo sebi dozvolu da osetimo sve što osjećamo. Mi često ne želimo upravo to, da pokažemo svoju emociju, jer smo naučeni da je nemoj, da šta će drugi da misle, kakav će to efekat na druge da ostavi, da li će to, nemoj mnogo da se smeješ, plakaćeš, ili ako ti sve ide, stavi kamenčić da te žulja za slučaj da nešto. I jednostavno smo iz tog nekog modela počeli da gušimo svoje emocije. Pa mi nekako, i ne samo sa... vezano i za radost, i za tugu, i za sve, nemoj da baš svet, ali mnogo nam je lakše nekako da se požalimo. Tu je nekako opet komforna zona, jer se svi nekako žale, pa onda smo nekako i mi deo priče. Ali vi kada sedite s nekim u društvu i kada krenete da pričate o mnogo lepim stvarima, neće uvek svima da prija kada pričate o lepim stvarima. Zato što upravo to mogu da protumače na ovaj način ili na onaj način, ali čim ih dirne, pa čak i na taj način, znači da je to nešto što je njima potrebno. Znači da je i to nešto što njima u tom trenutku nedostaje. Da li se mi sada hvalimo određenim stvarima, kako primamo komplimente, kada nam neko kaže da lepo izgledamo, da li se pravdamo? Najčešće se pravdamo. Ajde, ne, jo, ma de, šta ti je, vidi kako izgledam, ko idiot, nisam spavao, nisam, vidi koliki su mi podočnici. Ne, ne, divno izgledaš. Ma jeste, ali, znaš, stalno imamo potrebu da speremo sa sebe sve dobro, slučajno. A zašto? Zato što mi sami nismo svesni toga koliko zaista jesmo dobri i koliko jesmo divni. Nekako suština svega, svih problema u našem životu proizilazi iz toga što imamo osjećaj da nismo dovoljno dobri i stalno jurimo nešto da dokažemo i da pokažemo što je drugačije i što će da negde validira to što mi jesmo. Ali jednog dana kada mi postanemo sami sa sobom
kompletno zadovoljni, onda više neće ni biti potrebe da se to na taj način radi, nego će to nekako da bude deo jednog normalnog, prirodnog procesa. I zbog toga je važno da otkrijemo ko smo mi, koje su naše potrebe, koje su naše želje i šta je to što nas čini radosnim. Jer mene može da čini radosnim jedna stvar, a tebe može da čini radosnim neka potpuno druga. I mi možemo da pričamo o radosti, ali dok pričamo o radosti, mnogo je važno da ti prepoznaš šta je to za tebe radost i da nađeš način da u toku svakog svog dana barem nekoliko minuta budeš u kontaktu upravo sa tim radosnim delom sebe. Da, da, da. Pa nekoliko minuta po nekoliko minuta tako je, i tako. Tako, da. Je, tako. Za sam kraj, pre nego što još jedno najavimo beogradsko predavanje, kažeš pitamo sebe, oslušnemo sebe, međutim, dakle, rasli smo uz različite komentare, jedni su videli jednu stranu naše ličnosti, drugi su nas učili, treće smo pitali za savete i tako. Postoji li zapravo, dakle, mogućnost da se svi ti glasovi u nama mešaju pa nekad i ne znamo ko smo? Apsolutno je istina to. To je upravo i zadatak svih radionica koje vodim. Ja vodim i te dvodnevne radionice koje su namenjene ljudima da dođu do tih odgovora. Jer onda tu, u ta dva dana, mi prolazimo kroz sve te slojeve, kroz sve nivoje našeg bića, našeg odrastanja i kroz taj proces u stvari otkrivamo koja su to uverenja kojih mi možda još i danas nismo ni svesni. I kada otkrijemo ta uverenja, mi smo onda napravili više nego pola posla. Tada smo otkrili šta je to što nas sputava. Mi ne možemo da menjamo stvari dok ne znamo šta je to što je potrebno da se menja. I upravo zato kada radimo sa ljudima, kada radim te dvodnevne programe, mi u stvari idemo korak po korak, otkrivamo te slojeve i svako za sebe dobija konkretan odgovor i onda, koristeći određene tehnike kojih ima pregršt u tom dvodnevnom programu, mi onda u stvari menjamo ta uverenja, učimo tehnike kako možemo da određenu situaciju preokrenemo i da je gledamo iz nekog drugog ugla. Znači, učimo vrlo konkretno kako se te stvari menjaju i na taj način u stvari vodimo sebe na neki drugi, novi, radosniji i lepši put. A oni koji nisu načinili te prve korake, onda neka ih načine utorak, dakle 23. je li tako, Hotel Falkensteiner? Tako je, 23. u 19. sati, Hotel Falkensteiner. Sve informacije mogu da vide na mom sajtu www.putpromene.com ili na mojoj Facebook stranici Siniša Ubović. Tu ima i obaveštenja i linkova kako da dobiju sve informacije, kako da se prijave i to je to. A da, eto. Hoćemo još nešto najavimo, da kažemo? Ne? Šta bismo mogli? Ok, ne znam, nego mi se učinilo kao da imaš nešto da kažemo. Da, ne, mislio sam, prosto je živa emisija, pa evo mogu ja sad da kažem da prvih troje koji, na primjer, sada dođu na moju stranicu i kažu da su odgledali ovaj intervju, će da dobiju po jednu ulaznicu za to predavanje. Eto, to sam to. Ne znam da li to može da funkcioniše sada ovako dok smo uživo. Pa eto, ako sad ko nas gleda brzo na Facebook, Siniša Ubović, je li tako? Tako je. I naći će tamo... Prvih troje koji se prijave da su odgledali emisiju. Za Beograd. Za Beograd. TV naše. Biće, tako je. Super, super. Baš ćemo čuti ko su bili ti ljudi. Hvala puno. Evo, mi ćemo sada da pogledamo i da čujemo himnu naših tekvondo takmičarki, Milica i Tijana, i sve smo ih nekako bodrili, ali dobro su i te reči, a i nekako idu u skladu sa ovom celom pričom. Sve je usklađeno. Hvala puno. Hvala tebi.